obzirom da je situacija kakva je, nismo mogli za ovo lito načiniti adekvatan kostim, međutim, pa smo povezali malo par lik sve skupa. Aha, šta će se tu događati? Vi ste Europska unija, šta ćete vi delati? Europska unija će skinut Putina. Večeras. Znači Putin je na Rusiji. Ja ću ga nažgat večeras, ako ki more, ja moram. Super. Šta biš ti pitala? Šta biste da vas pitam? Pitaća često. Eto, nije baš niti neko vrijeme za fešu, obzirom na sve što se događa u svijetu, a tu, koliko ja vidim, imamo jedan pravi tenk, ili šta ste vi? Ovo je bila maska od 32 lita put za pakal. Ovo lito sam se pitora u zeleno, a smo svi zrmani od zelenskega. A zelenske morabe i meci i kadine i da se obrani, valjda će se obrani, da mi ćemo tu pokazat kaš nije. Ova kriza je zadnja došla, dobro da damo ime Pustu u Tinjo, nije da nosi bombu, a ovi plavi u maskiranu Evropsku uniju će pokazat kako mi tu na Velom Vrhu presuđujemo njima koji se zovu Putinjo. Dajmo još!